Danas će biti jako, jako... Oh my god, ja sam i dalje plavat. Gledaj kako izgledam na snimku. Ljudi, danas je jako, jako uzbudljiv dan. Jedan jako, jako bitan dan. Danas idemo na svadbu. I upoznat ćemo Jasiština. Idemo na svadbu kod Supreme Nexusa. Uoje. I upoznat ćemo Jasiština. Ćao Jasištajn, ja sam tvoj najveći fan. A ne znamo da li će Milan tamo da bude na svadbi. Ako ne bude, idemo kod njega kući. Ljudi, ovo je jedan od prvih prijatelja koje smo upoznali što se tiče YouTube-a, jedan od prvih YouTubera i od tada što danas smo radili na Refresh Tube-u, od tada smo jako dobri drugari i nemam ništa da kažem osim lepo za njega. I zato sam jako uzbuđen zato što idemo na njegovu svadbu i poznajemo i njega i njegovu ženu i to je to, ne znam više nikoga na svadbi. Da, samo mi dvoje znamo. Ali pre toga, nešto još uzbudljivije. Montiram klip današnji na laptopu. Koliko dugo nisam montirao ovoj sobi, a prvi sam stalno montirao ovoj sobi, tako da ovo mi je baš super. Onda Saki, smijem uzeti džipa? Rekao da mogu. Ne znam da li ste gledali klip na Stubri na glavnom kanalu. Saki je kupio sebi džipa. Oh my god, znači vozio ga po cijelo jutro. Moram još malo da ga vozim, sad sam našao izgovor, uzeo sam ključeve. Ne, veze se, ja sad uskoro presačem za svadbu. Goco, šti biti kamerman? Da. Iskreno, Citroen je bolji, ono bolji auto, ali tako sad zanimljivo, ono kao novi auto imao da ga vozim, još i džip. Ime, ti sad vozio više od Sakija? Ja mislim, do sada sam ga, dobro, išao je Sakija do Novog Sada. Ja sam ga do sada sigurno više vozao u Žedniku. Ja sam sigurno, dobro, ne znam da li sam više uživo od Sakija, ali možda, vrat, jako je dobar, brate. I džip je, vrate, džip. Šta miš god se skrenemo u off-road ulicu? Nije, oh my god, ja zbojim. Ovo je GB. Znaš ti god su da je ovaj auto trenutno najprodovaniji u Africi? Ovaj auto još nemaš nigde da se nađe. Nemam što ću u Njemačkoj kupiti ovog džipa, jer nema, sve je odšao za Afriku. Zašto u Afriku? Tamo bežno od lavova po onim brdima, brad. Nema ni brda, ravno je tamo, ne znam u stvari da li je ravno. Ako želiš da preživiš u savani, buraz može da voziš ovakvog džipa. Onda što tebi sviđaš, što Citroen, ako ne smiješ ni malo da... Da, Citroen onako po betonu i to je to, onako fino. Jao vidi rupa, koči rupa! Ovdje, brate, vidi. Ne želiš policajac, goto koči, otiče mi svilar, brate. Ovaj se samo neće izgubiti, ne znam gdje je studio, baš se zaboravio. Studio, vamo pravo ili vamo desno ovoj poljani? Ne, pravo. Ano, dobro, idemo na desno. Nemo ići desno! Ne! Ne! Ne, imam šminku! Opa! Opa, striđi s kader. Znači, Saki će me ubiti kad vidi ovaj klip, nemo vozim novi auto. Punjivi odmah. Saki, nisam nao namjerno vozio, samo sam zaboravio gdje je studio, totalno se izgubio. Ili idemo sad tu lijevo prema studiju, ili idemo desno u neku njivu. Gdje je studio? Lijevo. Aha, studio u njivi, dobro. Šta misliš da ubijemo Saki da menjamo kola? Ja ne želim. Tebi je bolje Citroen? Da. Što? Manje se čuje. Znam, ali gledaj, ovo je džip. Ovo je džip. Ne, ja nemaš ovoga. Ali džip, bog te. Pa znam da nema njiva na Beogradu, ali džip, brate. Ljudi, džip je prava mašina. Ti na džip mene ne sviđaš kako sam ja ljudi. Ljudi, i goce je mašina, poleti ako se dotrela za svadbu. Biće glavna mačka tamo. Šta što nemoj te vozim po njivi. Džip je bolji! Ja sam jako oduševio sa džipom koji još uvijek niste pogledali. Klip gdje je Saki pokazao svima džip, skokite na glavni kanal. Mada mislim da se to sve ljudi gledaju oba kanala, tako da isti smo ljudi. Ajde se pozdravimo sa Ilonom i Žikom. Ti nemoj ići ti s Kaljinom, preskočit ćete. Ovako ću sam. Ja mogu, ja imam prljave stvari. Gdje si Žiko? Nemoj pišiti, Žiko, nemoj popišiti. Žiko, nemoj popišiti. Beže Žike popišiti. Beže Žike pišanje. Možemo još jedan krug na nju. Ne može. Ne, nije vezu. Kao malo prestija, rekao što mene, ja snimaš što snimaš džip, znaš. Ja kao, sad ti kao na me snimaš džip, kao sad ćeš kao, aj, pa ti snimat goce. Sajk, hoće se vozom po njivi, bro. Znam, ali ja sam rijetko kada ovako lijepa. Šta pričaš? Ti si uvek tako lijepa. Sad ti izvlače zašto snimaš džipa. Nećemo voziti. Ajmo na njivu, molim te. Ti si lepša od svega na svetu. I šire, i šire od svih helijansa. Thank you.
Rastajmo se. Džip vidimo sljedeći vikend. Kao ne oprašla se s nikim iz Tubera i od porodica malo sa džipom. Svi će ima nove vrednosti u životu. Al te promijenio Beograd i volio džipove. Imam džipa i ja sam najbrži. Ne vide. Nisu se ni vidjeli, toliko smo brzi. Milan Ilić. Eno ga, eno. Koliko si dugo će njegov fan? Oh my god, već. Fan je zvodio. Ja sam fan od stvari koje niko ne izgovara. Nikad. Tako pa nešto zvao. Ja sam fan kada snima sa vama. Od sa nama? Zbog sira. Zbog sira 42. Šta? Punjene masline. Oh my god, nisam volao ni obične. A znate ko još sam to? Ne mogu da ga znamo. Imamo dve biljuške. Molim vas, pogledajte moj novi highlighter. Nice. Molim vas, pogledajte moj novi highlighter. Pao zadnji dan, znate. Ide me rečno. Če sločimo ovako. Ovo da osjeća. Samo ono što je deca mogu, skoči sve ću. Pogledajte ko je ubedio Konobar za drugu turu. This guy. Ono poklon šeši. Oh my god, čaj. Nije bilo nekog dobro, čaj je toliko dugo, znači čaj se ohladio. Nikakve nikad nisi tu tako. Sam u Future Park. Nisam bila pošto. Kao snimaš te oboma je ti krinče. Da. Je bila ruža. Kaže kao, o, poštovanje. Kažeš ti ćemo... Ooo, desi, plavi. Sare, god to poznaš. O, zdravo, zdravo. Ne znam se mu klikam. Znam da je ovo Vojna i Voja i Simane svalba, to sve super. Meni ja šta rekao da je on mene video u klipovima. Kad mu upoznao rekao mi je video sad u klipovima. Ja se izvinjavam, znači... Svalba gubi highlight. Sada highlight ne. Ovaj god se nije normalno, majke. Ovo je da. Woo! Da. Potpisite Supreme Nexus. Propipa to. Jel tu god se ubacim 10.000 eura? Bacim. Dobro. Trebali smo kupiti džipa. Ide da popraviš šminku. A ja gledam džipa, vozi mi se džip. Evo, ako ima smisla. Ti ko će vozi džipa? Ja. Ti? Sorry to flex on you. Braz. A film je izašao 2009.
Od sada vam se zezam, a ja se stanu, postijem ja se stanu. Sad smo upoznali ja se stanu. Nisu se zezali što? Nisu se zezali, upoznali se ja se stanu. Sad treba nas se družili. I šta je sad, ko ti sad omiljen youtuber? Znate ljudi koji je plot twist. Imaćemo bonus gosta u kolima. Pogodite koga. Ćao, ćao. Ovo inače nisam imao. Zdravo, zdravo. Idemo, karavan, YouTube karavan po Novom Sadu.